Pruga Beograd-Bar juče brzi voz pregazio je pešaka. Od početka godine dogodila su se 42 udesa u kojima je poginulo 7, a povređeno 19 osoba. Kako smanjiti broj udesa i ljudskih žrtava na pružnim prelazima, koji je kriv za svaki izgubljeni život na prugama širom Srbije i u kakvom su nam stanju šine, vagoni, lokomotive i stajališta? To pitamo Nenada Stanisavljevića iz preduzeća Infrastruktura Železnica Srbije. On je ovoga jutra moj gost. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Nama je juče jedna od centralnih vesti bila upravo ta da je 51-godišnji muškarac poginuo kada je na njega naletao brzi voz koji je saobraćao iz Bara prema Topčideru. I sve se to desilo do negde oko 5 ujutru, je li tako? U 5 ujutru se to desilo. Šta se u stvari desilo? Pa to je samo jedna od situacija koja se praktično događa na srpskim prugama i gde železnica, odnosno infrastruktura i naši prevoznici na to najmanje mogu da utiču. Nažalost, jeste tragedija velika koja se dogodila prvenstveno za porodicu nastradalog i Infrastruktura Železnice Srbije ovom prilikom izražava saučešće. Ali moram da napomenem da se taj slučaj dogodio na otvorenoj pruzi. Znači, nije bilo naseljenog mesta, jednostavno prema onim informacijama koje mi imamo iz istrage, očigledno je čovek šetao blizu pruge i voz ga je zakačio i nažalost tako je nastradao. Takvih slučaja na godišnjem nivou imamo dosta. Šta znači dosta? Ovo nije između 20 i 30 na godišnjem nivou gde isključivo pešaci nastradaju svojom nepažnjom ili moram da priznam da se često dešavaju i samoubistva na prugama. Dobro, ovo juče nije bilo samoubistvo. Ovo nije bilo samoubistvo, ali je činjenica da se čovek kretao pre blizu pruge i da je na taj način nastradao i činjenica je da, nažalost, mnogi ne vode računa kada se kreću u blizini pruge, ne vode računa o nailasku voza i to se, nažalost, ponavljam, najčešće završava tragično. Dakle, mašinovođa ovde ne može apsolutno ništa da uradi. Mašinovođa ne može u toj situaciji ništa i zaista iz ugla mašinovođa, naše kolege mašinovođe zaista imaju traumatične i stresne iskustva kada se tako nešto dogodi. Ne postoji nikakva mogućnost. Najčešće oni i vide nekoga na putnom prelazu. Ono što se zaboravlja i kada je otvorena pruga u pitanju, ali i kada su posebno putni prelazi u pitanju, to je da voz, odnosno mašinovođa, ne mogu da stanu u mestu kao što se to uradi kada je automobil u pitanju. Zaustavni put jedne železničke kompozicije, pogotovo ako je reč o teretnom vozu, je između 700 i 1000 metara. Šta to najjednostavnije znači? Od trenutka kada mašinovođa krene da koči, nagazi kočicu, najjednostavnije rečeno, još 1000 metara ta kompozicija nastavlja da se kreće po inerciji. Sad zamislite kada je to teretni voz koji ima nekoliko stotina tona, koja je to silina i jednostavno nisam ni mislila da voz može da se zaustavi, odmah da se razumemo, ali to mi je jasno, ali mi nije jasno, dakle, vama kad trubne auto, prelazite ulicu, vi se uplašite pa odskočite, dakle, jel oni vide te pešake ili ko je blizu pruge, nek se sklanja. Mislim, hoću da vas pitam, kakva je tu logika da je dobio neku zvučnu signalizaciju, taj čovjek bi se možda i pomerio? Ne, uglavnom mašinovođe i daju zvuk sirenom. Znači, to je neupitno, to su sve mašinovođe, uglavnom koji su prošli sve testove i zdravstvene. Je li ovde data upozorenje sirenom? U to ne bih ulazio u konkretnom slučaju, jer se još to utvrđuje, naravno. Ali praksa pokazuje da mašinovođe uvek daju znak sirenom da bi upozorili. Međutim, činjenica je da ljudi, nažalost, negde železnicu ne doživljavaju dovoljno ozbiljno kao potencijalnu opasnost. Odlično ste poređenje dali automobil kada zasvira na ulici, svako se trgne i skloni. Ovde ljudi su dosta opušteni zato što i vozovi negde ne saobraćaju tako često. I onda ljudi smatraju da mogu da polako šetuju pored pruge i ono što je dodatni parametar, to je da su ljudi navikli da naši vozovi idu jako sporo.
Do pre par godina prosečna brzina vozova je bila 40 km na sat i naši ljudi i kada su kao pešaci i kada su u funkciji vozača drumskih vozila, negde smatraju, pa dobro, taj voz ipak ide sporo, uspeću da prođem. Ima vremena da se skloni. Više nije baš tako na našim prugama. Da, pa dobro, koliko nam sada idu vozovi? Prosek je povećan neznatno, ali je na 600 km pruga povećana brzina vozova. Sa 10, 20 i 30, negde i do 100 km na sat. Konkretno na Barskoj pruzi, mi sad već od Beograda do Valjeva vozimo brzinom od 100 km na sat. I tu smo i konkurentni, što pokazuje i broj prevezenih putnika na tim relacijama. Samo mi recite, dakle, da li je ova informacija tačna? Ako jeste, hoću da mi je prekomentarišete. Dakle, ukupno 85 udesa u prošloj i ovoj godini na osnovu istraga koje su okončane, u samo jednom slučaju pored vozača drumskog vozila bila je odgovorna i železnica. U svim ostalim i drugim svim zvaničnim izveštajima odgovorni su bili vozači drumskih vozila ili drugi učesnici u saobraćaju. Je li moguće da tu baš toliko vidimo našu neodgovornost ili su zakoni takvi da nekako železnica nikad ne može da bude kriva? Ne, upravo na putnim prelazima se najviše vidi neodgovornost vozača drumskih vozila ili pešaka. Znači, sad isključujemo pešake na otvorenoj pruzi. A tačna je brojka da smo u ovoj i prošloj godini mi imali 85 nesreća na putnim prelazima. U tih 85 nesreća ove godine je poginulo 7, prošle godine dve osobe. Znači, 9 osoba je izgubilo život i 35 osoba povređeno. Prema zvaničnim podacima, tačan je i podatak da je u te dve godine, prema onim istragama koje su već završene, znači, ponavljam, nije reč o podacima koje železnica izveštaje. Nema zvanični podaci, gde je apsolutno krivica vozača drumskih vozila. Zašto? Kada je reč o putnim prelazima gde nema rampi i savremene signalizacije, tu je isključivo i uvek prednost šinskog vozila. Vozači se na tim putnim prelazima, znači pričamo o putnim prelazima gde samo postoje znaci vertikalne drumske signalizacije, Andrijin krst, znak stop, vozači po pravilu i tada i najčešće dolazi do nesreća. Ne poštuju tu signalizaciju, nestaju ispred znaka stop i nažalost tako se događaju nesreće, često sa tragičnim ishodom. Ali možete, sigurno sam da ćete se složiti sa mnom, da bez obzira na to što se zna ko kad ima prednost, to je potpuno neadekvatna signalizacija za saobraćaj. Tu se neću složiti. Nećete, jel? Tu se neću složiti zato što je tačno precizno zakonom utvrđeno kakva treba da bude signalizacija na određenom putnom prelazu. Mi na putnim prelazima, mi u Srbiji imamo 2118 putnih prelaza i otprilike četvrtina tih putnih prelaza obezbeđena savremenom signalom, sigurnosnom opremom. Što je malo? Pa nije malo. Velika Britanija koja ima, koja mnogo više ulaže u železnicu, na kraju krajeva i mnogo bogatija kao država, isto ima samo četvrtinu putnih prelaza obezbeđenih rampama. Sve drugo su znaci vertikalne signalizacije. Dobro, ali onda je to neki standard? Ili se mi sad pozivamo na to, nemamo dovoljno novca, ali tako i Britancima? Nije to pitanje novca. Pa ne, zato vas pitam, je li to pitanje strategije? Ni ne želite više? To je, da li je uvek bolje da bude više putnih prelaza koji su obezbeđeni rampama, naravno da jeste. To podiže nivo bezbednosti na putnim prelazima. Ali kako se ovo određuje, kako da se obezbedi putni prelaz? Uzima se u obzir i gustina drumskog saobraćaja, i broj vozila železničkih, i naseljeno mesto, znači gde se nalazi taj putni prelaz. Svi ti parametri određuju kako će i na koji način određeni putni prelaz biti obezbeđen. Dakle, i onda ima onih gde kažete, pa dobro, ovde bi bilo bolje da je rampa, ali nema veze, nemamo sad para, pa ćemo sad napraviti signalizaciju, ali nam je na listi prioriteta za rampu. Je li tako to funkcioniše? Pitanje para nije. I to je pitanje. Znači, jedan putni prelaz košta između 120 i 200 hiljada evra. Dobro. Pa ako nije pitanje para, u čemu se radi? Potreba, odnosno tehničko-tehnološka potreba da neki putni prelaz bude obezbeđen rampama. Ako imamo putni prelaz gde prođe 5 drumskih vozila i jedan voz dnevno, ne postoji nikakav ni saobraćajni ni ekonomski parametar zbog koga bi se tu postavljala rampa. Ne, ne, razumem vas, nego se samo vraćam na ono što ste vi rekli. Dakle, pa i Britanija ima četvrtinu. To jesu neki standardi. Pa i mi bismo želeli da imamo više, ali nemamo, pa vas zato pitam, dakle, kako se pravi, prosto da nam objasnite, kako se pravi ta lista prioriteta i kako razmišljate, ok, da li razmišljate,
ovde bi trebalo, ali nemamo para, ili postoji neki drugi faktor koji je odlučujući kada je reč o postavljanju signalizacije, koja je bezbednija u odnosu na... Povećanje brzine vozova, povećanje drumskog, znači železnica je nastala pre 130 godina i nije isto pre 130 godina i danas. Znači, prati se da li se neko naseljeno... A nešto je ostalo isto, jel? Jel da? Neka signalizacija. Da li se naselje širi, da li je veći broj stanovništva u određenom delu pojedinih gradova. Ti parametri se uzimaju u obzir, naravno da se pravi lista prioriteta jer jednostavno nije moguće sve ih obezbediti. Zato vas i pitam, dakle ne postoji, nekako ja volim da ljudi kažu šta je problem, pa ako shvatimo i razumemo problem, onda ćemo razumeti i situacije koje su nam se desile. Problem je iz ugla železnice. Problem je ponašanje vozača drumskih vozila na putnim prelazima. Kada bi se poštovala signalizacija na putnim prelazima, bilo da je reč o rampama, bilo da je reč o znacima drumske signalizacije, ne bi se događalo toliko nesreća i onda se ne bi ni postavljalo pitanje da li svi putni prelazi trebaju da budu obezbeđeni rampama. Dobro, naravno, ali onda uđete na društvene mreže, pa znate šta sve stoji. Ima i toga, naravno, pratimo na društvenim mrežama, ali isto tako moram da napomenem... Podignute rampe... Ima toga. Evo, i to ću da objasnim. Samo da kažem, znači, godišnje, a povezano i s ovim pitanjem podignutih rampi, godišnje oko 4000 kvarova na putnim prelazima, na rampama, se dogodi zato što ih vozači drumskih vozila slome. Najjednostavnije rečeno. Ili se pokradu delovi železničke infrastrukture. Znači, trećina svih kvarova na putnim prelazima, tamo gde je savremena signalizacija, se dešava ili zbog ponašanja vozača drumskih vozila, ili zbog krađe delova železničke infrastrukture. Dobre, to pokriveno kamerama, jel vi to... Jeste, ali opet to izaziva, poremećaj u funkcionisanju saobraćaja na putnim prelazima. I pored toga, to je prva stvar, a druga stvar je činjenica da je železnička infrastruktura do pre par godina decenijama nije u nju ulagano, da je na tim putnim prelazima uglavnom oprema koja je jako zastarela i ona je podložna tehničkim kvarovima i mi od toga ne bežimo. Znamo odlično šta se sve vrti, da tako kažemo, pod navodnicima na društvenim mrežama i upravo zato, ali šta je činjenica da se na tim putnim prelazima i na tim mestima gde dolazi do kvara rampi, bilo zbog krađe infrastrukture, bilo zbog tehničkih kvarova, nesreće ne događaju. Zašto? Zato što je u takvim situacijama vrlo definisana procedura koju mašinovođe moraju da poštuju. Znači, oni dolaze, da li to usporava železnički saobraćaj? Da. Da li to najviše, u najvećoj meri utiče upravo na železnicu i na transport? Da. U tim situacijama, ali je to način da se očuva bezbednost u putnim prelazima. Voz staje, dolazi do samog putnog prelaza, zaustavlja se tu. Znači, nema tu nikakve sreće da je mašinovođa video pa stao. Oni svi dobijaju pismeni nalog, staju pre putnog prelaza, daju zvučni signal i tek kada nema nikakvih vozila na putnom prelazu, lagano prelaze preko putnog prelaza. Nažalost, to je mehanizam da se do konačne modernizacije najvećeg broja i putnih prelaza i pruga. To jeste način da se sačuva bezbednost saobraćaja. Šta je najslabija karika u vašem sistemu? Sad kad bi vam neko rekao, evo, prvo što treba da se promeni, daćemo vam koliko treba para, šta vam je najslabija karika? Pa sada da sve pare postoje na gomili. Dobro. Trebalo bi, ne mogu da kažem, sigurno godine i godine, a možda i duže da se sve to nadoknadi što je propušteno. Evo, napravit ću jedno poređenje. Svaka pruga je, njen životni vek je 25 godina. Znači, 25 godina kad postavite jednu prugu, saobraćaj može njom bezbedno da funkcioniše, da nema nikakvih problema. Međutim, mi imamo pruge u Srbiji koje do pre par godina nisu rekonstruisane 85, 95 ili 100 godina. Znači, 4 puta su životni vek prošle i šta smo mi u obavezi da... u obavezi, u potrebi, da uradimo, da smanjimo brzine vozova na 10 i 20 km na sat. I na taj način smo došli u situaciju do pre par godina da praktično železnički saobraćaj bude pred zaustavljanjem. Upravo pruga gde je došlo do... pešački, ja? Znači, upravo pruga gde je došlo do iskliznuća teretnih vagona pre nekoliko dana na Svilajnac-Despotovac. Ta pruga, kako je izgrađena, 85 godina, ništa nije pipnuto. Nijedan šraf.
Ja moram da naglasim, kada pitate šta je najslabija karika, to je samo jedna od stvari koja se već vrlo intenzivno menja. U odnosu na tu situaciju koju smo imali decenijama unazad. Dobro, se te pruge menjaju sad po novom planu. Menjaju se, ali se samo u zadnje dve godine je 600 km pruga modernizovano, rekonstruisano. I regionalnih pruga i magistralnih pruga. U ovom trenutku se radi, podsjetio bih da se gradi pruga za velike brzine od Beograda do Subotice i upravo će tu biti postignut najveći nivo bezbednosti kada je reč o železničkom saobraćaju. Neće biti ni jednog ukrštanja pruge. Neće biti ni jednog ukrštanja. Nema putnih prelaza automatski više na toj pruzi. Nećemo govoriti o bezbednosti na putnim prelazima. Imamo regionalne pruge. Trenutno se rade i pruge Niš-Zaječar i kod Banatskog Miloševa. Znači veći broj regionalnih pruga, čak i ova pruga Svilajnac-Despotovac, gde je došlo do iskliznuća pre nekoliko dana, remont je počeo. Ali je mnogo dugo potpuno bila devastirana železnica sa jako niskim brzinama vozova, da se ne može sve odjednom da nadoknadi. Mi očekujemo i radimo na tome i nadamo se da će u narednih nekoliko godina da se slika železnice u Srbiji promeni. Šta je dokaz tome? Ja vas posetio novi ministar. Jeste imali sastanke? Novi ministar je već posetio nekoliko i gradilišta i bio je na mestu iskliznuća teretnih cisterni, imao je već sastanke i naravno da se zahteva i realizacija projekata modernizacije apsolutno u skladu sa dinamikom, ali i rešavanje svih drugih pitanja kada je reč o održavanju železničke infrastrukture. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala što ste došli ovoga jutra.